Samo recite pizza i razumeće vas i nahraniti gde god da se nađete u svetu. Mi smo prošle nedelje bili u ulici Dimitrija Tucovića gde je otvorena nova pizzerija. Tamo su nam otkrili neke tajne koje se vezuju za ovaj veoma stari italijanski specijalitet. Volio bih da znaju gledaoci, znači reč jelo pizza pod tim imenom potiče iz 997. godine, ne 1997. nego 997. po jednom zapisu iz Gaete, to je jedan mali gradić na jugu Italije, i tada se prvi put pizza uopšte pominje. Kada kažemo istorijat pice, to seže toliko daleko da je ono apsolutno neverovatno. Pizza je, osnova pice da je to sirotinjsko jelo bilo. Znači u srednjem veku sve ono što je ostalo juče od ručka gospodara, onda je to posluga uzimala, stavljala na hleb, stavljala u rernu i eto, to je bila jedan oblik pice. Znači, gospodo, kad jedemo picu, znajte da ona u kakvom obliku je danas potiče, stara je nekih 8000 godina. Sada ćemo malo da se vratimo u savremeno doba. Ovde u restoranu će se između ostalog pripremati i pice. Tako je. Pice, paste i italijanska kuhinja, naravno. Jesi to sprema po nekom specijalnom receptu? Naravno, svako ima svoje tajne. Šta će još biti u restoranu pored pice i restorana? Čula sam da će biti neki zanimljiv doručak za sve one koji žele da dan započnu ovde u Dimitrija Tucovića 42. Naravno, kao što su i navikli Beograđani, to će biti neki specijalni miks doručaka, različitih naravno, a posle toga mogu da pređu na ručak, paste, pice i sve ostalo što mi nudimo u ponudi. Pizza je jedna od najpoznatijih jela u svetu, a evo ovde u Beogradu, je li takve iste pice pravite i u Budvi, pošto svi iz Budve? Svugde, gde god stignemo, u kojim restoranima, iste ih pravimo naslikane. Dobro, sada ćemo da imamo kako... Malo bolje da bude. Pa moguće sad malo bolje da bude. Naravno, mora da bude bolje, zato što je novi restoran. Sada vi ste tu uzeli jedno parče testa koje je stajalo gde? Testo čuvamo u frižider, normalna temperatura koja je za testo, za pizza testo. Onda kad uzimamo testo, kad ostaje u frižider dobro, kad se razmesi, onda pravimo pice. Standard je 32. A hoćemo da krenemo sa pripremom. Može. Znači kad je pizza gotova, onda stavljamo pelate. Pelate normalno spremamo kako treba. Nećete nam odati tajnu? Jeste, to ima unutra neke začine. Koliko treba vremena da se pripremi pizza? Pizza. I da se pripremi da se ispeče pa jedno 7 minuta. Ali da se pripremi sve. A da se opeče 3 minuta normalno. Jer pečemo na šam. Sada rezaniš kačkavalj. Jeste, kačkavalj nam je dobar. On je isto bitan, je li tako? Aj, kačkavalj treba da je bitan, treba da je bolji, da nije mnogo masan. Pečurkice? Jeste, malo, pečurke su sveže. A šunka ide od ozgo? Šunka ide od ozgo jer se ovo sprema na šamot. Na šamot i ne može da zapeče. Zašto ja znam kad pravim picu da obično stavim kečap, pa šunku, pa onda sve ostalo. A vi se sad Pa, vrtim redom. vidite sad, treba se poznat šta ima na picu. Jer ako se stavi sir, ovo pelate, pa onda se stavi šunka, pa onda kačkavalj, onda ne zna šta se ima unutra. Dobro, čovjek se uči dok je živ, tako sad ću probati ovako da napravim. A i ne može da nam zagori šunka. Pa sad da spremamo capriccioso, evo, primjer. I evo, pizza je spremna za pečenje. Je li tako? Standard, pizza je capricciosa. Evo. I spremna je za pečenje. Jeste. Može da se kaže da je ovo mnogo staro testo. Dobro, koje vi čuvate kao recept? Pa Boga mi čuvamo. Dobro.
Ajde, sad ćemo... Ovo je testo od jedne pizzerije u Napoli, ali stara pizzerija i staro testo. Eto. Da vidimo. Je gotova, pečena. Fenomenalno miriše, ja se nadam da je i ukusna, kao što izgleda i kao što... Malo premažemo muslinovom ove rubove. Odmah dobiju boju i odmah malo mešaju. Vidite kako sam ja što naučila ovde od vas. Sve to je bolje, jer nisu tvrde, biće dobre kako treba. Ali ja mislim da mi je mnogo jednostavnije da dođem kod vas ovde, pošto sam blizu. Da, bolje. Stavljamo origano. To na kraju ide, da? Jeste na kraju. Ne velike količine, svako ne voli. Origano. I pizza je spremna za posluženje. Jeste, pizza je spremna za posluženje. To ide na dasku. Eto. Ovako, specijalnu picu možete da probate samo u lokalu Forti tu, Dimitrija Tucovića, 42. Ja mislim da je najbolja pizza tu, pa nek izvole, neka probaju. Mi smo tu, pa neka kažu onda I sam. mi smo tu blizu vas, tako da ćemo se vraćati. Hvala vam. Ćemo vidjeti. Dobrodošli.